Meni je veoma drago što danas možemo da prezentujemo jedan potpuno novi objekat, da maltene u sklopu drugog dana obeležavanja slave grada podarimo gradu najmoderniji planinarski dom u Srbiji. Ovo je nekad bila kraula koja je imala dosta problema u održavanju i bila je već sklona padu kada smo je kupili od vojske, a onda u dva navrata i preko Evropske unije, odnosno preko graničnih fondova i preko našeg budžeta dogradili karaulu i potpuno je opremili novim savremenim nameštajima. Imali ste priliku da vidite. Ja sam lično prezadovoljan. Želim da čestitam svima i ljudima koji su radili i ljudima koji su dobavljali nameštaj. Meštanima takođe, znam da će ovaj objekat, kao što ste videli, njihovo veliko interesovanje dosta doprineti da ovaj kraj zaživi, jer će ovde biti puni turista. Siguran sam će tokom cele godine, već sada imamo dosta interesovanja iz svih krajeva Srbije, da će ovde ljudi dolaziti. Kao što vidite, ovde je već smeštena ekipa koja će raditi radionicu i za par dana će dobiti nagradu povodom Zavoda zaštitu spomenika kulture povodom sela Gostuša. Ono što možemo da najavimo jeste spoljno uređenje ovog prostora. Negde oko 2000 kvadrata će se u narednoj godini urediti, 100.000 eura će se uložiti i kao što smo dobili reprezentativan objekat u uređenju unutrašnjem, tako će biti i spoljno uređenje i sa ponosom ćemo pokazivati ovaj objekat i van granica Srbije.